Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov jasno je stavio do znanja da će pokušaj pojedinih predstavnika zapadnog sveta da uguraju Ukrajinu u NATO imati ozbiljne posledice po Evropu, ovo je izjavio politikolog Vladimir Kornilov. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je u intervju listu iz Bosne i Hercegovine Oslobođenje rekao da tok prijema Ukrajine u NATO sa naknadnim razmeštanjem udarnih raketnih sistema na teritoriji zemlje stvara rizike i pretnje neprihvatljive za Moskvu na granici sa Rusijom. Oni mogu dovesti do izbijanja vojnog sukoba velikih razmera koji će uticati na celu Evropu, posle kojeg će Evropa zauvek promeniti svoj fizički izgled. Politikolog Vladimir Kornilov je u intervju u dopisniku izdanja Narodne novosti primetio da je rukovodstvo Ruske federacije povuklo crvene linije za Zapad, čije prelaženje povlači ozbiljne posledice. SAD i Evropskoj uniji poslat je nedvosmislen signal da će Rusija upotrebiti sve svoje mogućnosti, prvenstveno vojne, da spreči NATO da krene na istok, pre svega ka Ukrajini. Kako je ranije rekao ruski predsjednik Vladimir Putin, ovde se ne radi samo o diplomatiji, već i o vojno-tehničkim merama, uključujući i totalni rat. To je, smatra ekspert, nagovestio i šef spoljnopolitičkog resora Lavrov. Lavrov je ocenio izglede za ulazak Ukrajine u NATO, Rusija će učiniti sve da to spreči. Izgledi da Ukrajina bude uvučena u NATO bit će sukob velikih razmera, uključujući i vojni u Evropi. Bolje je da se NATO zaustavi na kućnom pragu i da ne pređe crvene linije, inače će biti loše za sve, naglasio je Kornilov.